hteo sam da pitam da li možete ikako da pomognete da se reši nepravda iz 2007. godine, znači kad su prvaci Srbije iz informatike, matematike, hemije ostali bez ikakvih nagrada, znači čak ni papirić jedan. Svi mladi ljudi koji osvoje nagrade treba da budu stimulisani od države, da nastave da rade u tom pravcu. Naprosto, ukoliko ne budemo ulagali u te mlade ljude, bojim se da će oni otići u inostranstvo i da se nikad neće vratiti i da mi nećemo imati korist kao država od toga. Mi ćemo imati jednu, kao što već sada imamo jednu jaku dijasporu, ekonomski jaku dijasporu, ljudi koji su stasali u našoj zemlji, a sada rade u inostranstvu, ali nažalost oni malo mogu da pomognu Srbiji. Mislim da to je za mene, iskreno da vam kažem, bruka. Ja ću da vam kažem da pre par dana smo mi imali neku emisiju na jednoj televiziji u kojoj su devojke promovisale vojnički poziv. Ja sam ih sve nagradio u okviru ministarstva jer smatram da način na koji su one to uradili je bolje nego bilo koja marketinška agencija. I ja zaista negujem u okviru ministarstva, znači, tu vrstu takmičenja. Oni koji su najbolji uvek, znači, na moj zahtev budu i nagrađeni.